Zdravo ljudi, ovo je malo drugačija epizoda i trudit ću se da pričam malo tiše zato što mi se komšiluk buni. Pazi ovo je, zalepili mi likovi pismo, brate, pismo, provali ovo, look at this motherfucker, look at this, what the fuck is this bre? Zato ono video kako sam se zajebao da ću da letim iz grade, izgleda da je to realna stvar zarad. Mada nisam nešto tih, tako da vjerojatno ću da letim iz grade u toku videa. Pogotovo sad, evo, možda mi sad dođe. A 8 sati, evo, pola 9. 8 i 6. Mislim, skoro pola 9, razumete me? What the fuck? Šta, ne se da pričam u 9 sati ujutro? Fuck you, suck my dick. Suck my dick, ceo komšiluk. Look this, motherfucker. Pre neki dan, brate, pošto, da, izbacio sam pesmu, da, slušajte pesmu u opisu videa i gore u ono stranje, tu, razumete me, šta sam teo da kažem, da, pre neki dan, brate, sređujem pesmu tu da čujem ono kako zvuči i pustim na zvučnik, jedan put u životu pustim nešto na zvučnik, ona mi kuca na zid, brate, kuca mi na zid ovdje. What the fuck, brate? Držim slušalice non stop po ceo dan, udubit će mi se glava ovako, brate. Ovako ću da izgledam, brate, ko onaj mim. Uglavnom, pogledajte pesmu, nadam se da se svidjela, razumete, vama, ono, kome se nije svidjela, suck my dick, razumete me. Baš to profesionalan. Uglavnom dolazi još zanimljivih videa, snimat ću još Assassin's Creed-a i Spider-mana i tih sranja. PlayStation 5 kad budem uzema da neću ga uzem odmah, brate. Fuck it. Zašto sad da se jebavam? Ni nema ga nigde jer se rasprodalo. A brate, sve igrice su izašle na četvorci. Koja je svrha, brate? Nema svrhe, brate, još. Moj savjet, sačekajte, brate, posle nove godine. I onda, razumete, to je najbolje. Postavite pitanja u ovim komentarima ako imate neka pitanja za Q&A. Ako budem radio u budućnosti, ovdje ostavite komentare. Uglavnom da, jebi ga sad, svi traže nordijsku mitologiju i to, ali ne mogu stalno snimam nordijsku mitologiju. Mnogo su komplikovani, bukvalno je kao da pravim dokumentarac, a sam ga pravim. One man show, razumete? Mnogo su sjebani ono videi za pravljenje, tako da nadam se da razumete što ne izbacujem to češće, ali i toga će da bude. I Sims, vidim da mi svi traže i Sims ću da radim, tako da i to imam dobar plan. Imam dobar video isplaniran za to. I da, stigli smo do 4000. Brate, već smo na 4100 i nešto. Mislim, bar u ovom trenutku kad snimam ovaj video. Tako da, hvala vam na 4000, razumete. Pićemo do 5, pićemo dalje. Ovo je prvi put da vam se obraćam ovako direktno, razumete me. Nisam snimao nikada ovakav video, razumete, bez igrice ili nešto, mislim. I previše govorim, razumete me, iz nekog razloga. Uvijek imam neku reč koju govorim toliko, brate, što mi ide na živce, ali jebi ga. Šta da radim, evo, sad sam teo da kažem. Kako sam retar, brate. Trudit ću se da stavljam što češće, jebi ga, za moje videe treba malo više vremena nego od nekih drugih youtubera koje neću da imenujem. Tako da, i mislim da su mi realno kvalitetniji videi od kad izbacujem jednom nedeljno. Tako da, nadam se da ste okej sa tim. Nemam neka pitanja tu za Q&A, probao sam da nađem neka, ali nema ništa, jer niko ništa ne pita direktno nikad. Tako da kažem vam u komentarima od ovog videa pišite pitanja ako imate. Imam i dosta videa u toku koje editujem, bukvalno, ne znam ni ja, brate, ima ih bar 10 koji su trenutno ono u editovanju. Imam Avengers, Assassin's Creed, imam, brate, Overwatch sam igrao, brate, snimao sa drugom. Ne znam ni kad ću da izbacim, nikako da ga završim. Zato što je mnogo sjeban edit. I da, nemojte ono pitanje u fazonu ono, jel ćeš da snimaš ovo ili ćeš da snimaš ono. Pitajte neka bolja pitanja. Ne znam zašto držim vas.
Skupljam se, nisam navikao, razumete da mi nije joystick ili tastatura u rukama, ne znam šta ću. Uglavnom, to je bilo to, ako vam se svidjelo bacite like, ako neko uopšte još tu. Zapratite me na Instagramu, TikToku i šta god svuda, brate. I vidimo se u sljedećoj epizodi.